U srcu Balkana, gde se istorija susreće sa sadašnjošću, gde tradicija grli moderni svijet, stiže nova emisija koja će vas povesti na nezaboravno putovanje. Zaronite sa nama u svijet obilaska, gde otkrivamo skrivene bisere domaćinstava širom Balkana. Svaka epizoda donosi priče o porodicama koje vekovima čuvaju svoje običaje, o ukusima koje prenose istoriju i zanatima koje pričaju priče prošlih generacija. Upoznajte ljude koji žive u skladu s prirodom, koji se bore sa izazovima, ali i slave život u svim njegovim oblicima. Od plodnih polja do planinskih visina, obilazak će vas uvesti u domove koji čuvaju tajne prošlosti i inspiraciju za budućnost. Pripremite se za avanturu koja će vas povezati sa korenima, koja će vas podstaći da zavolite bogatu kulturu i tradiciju naše Srbije i Balkana. Tradicija, običaj, nešto što bez čega se ne može. Uspomene i samo uspomene i nešto od čega smo potekli i naši koreni, to je priroda i selo. Ne može čovek da pobegne iz sela, zato smo mi danas ovde sa vama ljudi i osnovali smo novu emisiju koja se zove Obilazak. Obilazak naše baštine, kulture i svega što naša prelepa Srbija ima. Danas se nalazimo u selu Takovo, nadomak Uba, jedno prelepo mesto da vidimo čime se tačno bave ovi meštani. Ja sam kontaktirao i čuo sam se sa predsednikom opštine Takovo, odnosno sela. On će nas sada dočekati i ja ću sa njim da popričam, da vidim gde će on mene uputiti, na čije domaćinstvo, u čije domaćinstvo, na čije imanje i što je najbitnije, da nam uvede malo u ono čega ljudi, za čim ljudi žude, a to je priroda i da kažemo ono što svi volimo, dobra zabava. Idemo da vidimo. Takovo je selo na doma Kuba, broji nešto ispod 1000 stanovnika. U Takovu se stanovništvo uglavnom bavi poljoprivredom, najviše ratarstvom. Trenutno se nalazimo u centru sela. Ovo je dom kulture Svetislav Puja Pandurović, koji je trenutno u rekonstrukciji. Morao bi da naglasim da je u Takovu veoma brojna omladina koja se bori za ovo selo i ostaje na selu, što je veoma bitno. Samim tim i lokalna samouprava nama izlazi u susret. Evo, trenutno se renovira ovaj dom kulture koji služi za naša druženja, okupljanja. Pored doma kulture nalazi se osnovna škola koja broji oko 20 učenika, a nedaleko odavde, na nekih 500 metara od centra sela, je poljoprivredno gazdinstvo Milana Kojić, koje je veoma posebno u našem selu jer broji veliki broj životinja koje nisu tipične za ove krajeve i on je domaćin koji je za primer u ovom selu. Nama je drago eto što ste nas svi ugostili i jedno čekam da odemo kod domaćina. Kažeš, gde se on nalazi? Ovamo negde? Idemo on već na placu. Domaćin se nalazi na 500 metara centra sela. Tamo vas čeka vesela atmosfera. Kod njega su svi dobro došli. Naglasio bi da zbog njegovog takvog domaćinstva, koje je posebno uopšte u Tamnavskom okrugu, dolazi veliki broj ljudi sa strane, iz drugih opština, kako bi videli sve te životinje i sve to što ima. Da, nećemo da otkrijemo koje su to životinje. Mi idemo, ljudi, ide u obilazak. Dok se lagano približavamo imanju gospodina Kojića i našeg domaćina, ja osjećam ovaj divni miris sena, žubor ove reke i vesela kopita ovih divnih životinja. Jedva čekam da stignem. Evo ga, domaćin, stigli smo najmanje kod domaćina Kojića. Mogu ti reći, na prvom je ovde prelepo, dobar dan. Dobrodošao. Bolje te našao, domaćine. Drago mi je, evo, da su nas spojili ovde kod tebe u Takovu. Pa, šta da kažemo? Kakav nam je plan, kakav si domaćin, sad ćemo da vidimo. Prvo, čast mi je da vas ugostim. Idemo prvo da vidimo kako baba mesi domaću pitu, kako se pravi domaći gulaš, da obiđemo komplet imanje. Kod mene, s obzirom imamo dosta domaćih životinja, ali takođe imamo i divljih životinja. Posle toga
Da. Idemo na muziku. Mi smo krenuli i nazvali smo ga etno selo, s obzirom koliki je broj životinja se nalazi na imanju. Mi smo registrovali na zoo vrt i tako da se više širimo. Trenutno imamo oko 75 vrsta, koje je domaći, koje je divlji životinja. Ja se bavim generalno poljoprivredom. Izgrađujemo zoo vrt, naravno, porodično, brat, majka i ja. Također se bavim i muzikom, radim dosta svirki, pevačam. I od tog novca finansiramo i ulažemo u naše imanje. Cilj nam je da uradimo u sklopu imanja jednu lepu dečju igraonicu, školu jahanja za decu, da mogu da jašu konje, posle ćete konje videti, i jedan lep etno restoran. Trenutno, gde sad idemo, idemo u etno magazu, gde posetioci kad dođu mogu da popiju piće, a u planu i restoran. U planu i restoran, ti si inače i veterinar. Veterinarski tehničar. Veterinarski tehničar koji će nam eto pokazati ovo prelepo imanje. Dragi naši gledalci, ja jedva čekam da vidim kako će nas oni ovde dočekati i da vidimo šta ima se na ovom predivnom imanju, jer vidimo ovde da ima i veštačko jezero ste napravili. Da, da, voda prirodno izvire, međutim ove godine baš povelika suša, malo je stagniralo jezero, ali iskopali smo bunar, tako da morat ćemo da ga nalivamo. Evo sad stižemo do naše etno magaze. Ovo je moja baba, kako naši srpski običaji domaćinski nalažu, da se posluži baba prvo sa slatko, pa onda rakija. A, znači idemo sad slatko. Ajde, znači, ajmo, znači da sednemo? Kako? Mora da se sednemo u domaćinsku kuću. Domaćinska kuća, pa evo da se poslužimo. Nije se baba džabe mučila da kuva slatko od šljiva. Kuva ovo slatko od šljiva? Da. Ajde, sad ćemo da vidimo. Jaj. Mogu ti reći pravo domaće. Odmah se osjeti da je domaće i drugačije nego inače ovaj kupovno. Dobro mi došli, živeli. Da smo živi i zdravi, 105, pa opet. Opet. Sad možemo da krenemo u pravi obilazak. Sad idemo u magazu da baba napravi tradicionalnu domaću pitu sa sirom. Znači, danas ćemo imati tradicionalnu domaću pitu sa sirom i naš domaći gulaš od tri vrste mesa. Znači, ali za to će kuvar da vam objasni. To, da kažemo, tradicionalna pita koju će nam, baba će nam ispričati sve. Baba će sve da ispriča kako se pravi domaća pita. Idemo na domaću pitu. Izvolite. Milanče, domaćin je naš, evo, nahvalila te tvoja tetka ili baka, pa evo i tebe mora pitan. Tradicionalna pita koju ona sprema, sa sirom ti si rekao, jedva čekaš da ja to probam. Reci nam nešto o tome, molim te. Pa evo, prvo ću moje babi da kažem. Ona je jedna prava srpska domaćica koju život nije mazio. Mlada je ostala udovica, odgajila je dve ćerke, ima petoro unučadi, ima petoro pravunučadi. I kod nje na prvom mestu rad i poštenje. To je savjetovala kako su i pre ljudi radili, tako je prenela svoju decu na unučad, Bože zdravlja, sad gaji i praunučad. Jedna baš prava srpska domaćica kakve su nekad žene bile i kakve bi trebale da budu, mada je to sad sve ređe u današnje vreme da budu ovakve domaćice. Ima starih kolača koje ona pravi, nekom drugom prilikom, Bože zdravlja, ćemo se opet ugostiti pa će baba nešto drugo da napravi, ali pita broj 1, znači ljudi iz Beograda traže njenu pitu, stanu, kogod dođe, ne treba im ništa drugo, samo domaća pita. Znači ovu domaću pitu, kao budem, ti znaš da spremaš ovu pitu? Pa ja ne znam, iskreno, to moraš da se rodiš i da imaš ruku i dosta vremena treba da bi naučila. Znači, tu nema nikakvog recepta, ona to sve odokativno radi. Odokativno. A ja moram da ti čestitam nešto, rekli su mi da ti se oprasila krmača. Krmača, 14 prasića noćas i to ćemo videti, hvala. 14 prasići, a ima li jagnjići? Nemamo, jagnjići su zimski. Jagnjići su zimski, idemo znači na prasiće da vidimo kakvi su svi ostali. 14, a 12 sisa ima, kako ono 13? Nema, moja ima 16, mi imamo rasne sinje. Stvarno? Da. Čekaj, 16, dragi gledajući, ja prvi put čujem da krmača ima 16. Ja jedva čekam da idem da vidimo tu krmaču i da vidimo sve ostale ove životinje i da čestitamo tetki Dragici, je li tako? Tako je. Još jednom na ovoj divnoj piti, dok ona, evo vidite kako to izgleda. Dragi gledajući, ja malo samo da se pomerimo da vidimo kako je on to nafilovala je ovde, vidite kako ovo sve izgleda fino, onda ona će ovo prekriti, tako? Da, da. Ovo će se prekrije i posle idemo da vidimo kad nadođe kako će se spremati pita, ali idemo sad. Sad idemo kotlić, vidimo kako se sprema. Idemo na kotlić. Miris se širi, kakva je ovo gozba, dragi naši gledaoci.
jedva čekam da probamo, a kako i ne bi uživali, jer ovo samo ima u Takovu, domaćinska prava hrana. Evo, videli smo kako se sprema pita, a sad ćemo da vidimo kako se sprema gulaš. Možda smo malo i okasnili na pripremu, ali će nam sada sve objasniti ovde. Evo, on će da se predstaviti. Dobar dan. Ćao, Bora, ja sam Aca. Aca. Tako Aca je. Faca. Eto, kažemo, i ti si ovde na imanju. Malo smo zakasnili da nam kažeš, da vidimo tu tvoju pripremu ovog gulaša. Ko je ovo gulaš? Šta je ovo? Reci nam nešto. Ovo je većinom srneći gulaš, ali ubacujemo malo i svinjetine i junetine. Neki 30%, ali uglavnom je to srneći gulaš. Kaži mi, znači to je divljač, u stvari. Tako je, tako je, tako je. I ovo normalno meso ako ubacu. Šta, kako ide, ko je ovo recept? Je li ovo nešto tradicionalno ovdje što je? To je nešto naše standardno. Prvo ubacujemo domaću slaninicu sa imanja našeg Milana. Znači to je ona naša domaća sapunjara, što kažemo, čisto da pusti onu mast. Aha. Nakon toga ubacujemo domaći luk, domaći crni, crveni. Nakon toga ubacujemo šargarepu, papriku, nakon toga ide znači, naša srnetina, ovde iz naših krajeva, naši lovci to što ostrele. Nakon toga i šta ide... se ubacuje to od srnetine? Deo, pa najviše je but. Znači čisto meso od buta. Ali ja moram sad ovo da probam, da vidimo ovako. Da se ne izgorim je. Može malo. Au, možda još malo. Samo svaka ti čast, morati čestam. Koja ti životinja najdraža ovde? Ferdinand. Ko je Ferdinand? Vidjet ćete kasnije. To je normatsko goveče, vidjet ćete. Normatsko goveče. Jedva čekam da vidimo, a prilike jedno dva sata kad obiđemo i manje dolazimo mi. Tako je, kad završite sve. Dolazimo da probamo i da se veselimo uz muziku. Koju ćemo pesmu da naručujem posle? Aj veseli se domaćine. Aj veseli se kući domaćine. Idemo dalje da vidimo. Tako ovo je poznato. Opet se vraćam, s obzirom da sela izumiru. Tako je poznato što dosta omladine ima. Poznato je po mom domaćinstvu, jer je retkost u blizini nemamo mini zovrd i nadamo se nekom i proširenju. Pa voleo bi... Čime se ja bavim da Bože zdravlja sutra kad budem imao svoju porodicu, da i oni to naslede. Prvenstveno i muziku i ljubav prema životinjama. Mi se ne žalimo na majstore s obzirom da oni par godina rade kod nas i tako reći saživeli smo se kao porodica. Tu su malo šale, pogotovo imamo majstora Budu, Miđu, tu su šale, Miđa obično ujutru s kafu ispriča neki masan vic, malo se našalimo i onda sve lakše ide posao. Kojiću? Ovde vidim da imaš neke ukrasne ptice. Koje su to ptice? Šta je to? To su ukrasni golubovi lepezani. Oni krase celo imanje, njih svuda ima po imanju, imamo ih negde oko 50 komada. Oni su pušteni, idu gde hoće, uveče se vrate tu na spavanje. Trenutno im je tu kućica, slabije se sad vidi zbog građevinskog materijala, ali kad se završa građevina, onda ćemo ih smestiti u adekvatne uslove. Da, ali ja hoću i da vidim, jedva čekam da mi pokažeš tu krmaču koja ima šest... Koliko si rekao sisa ima? 16 sisa, 14 prasića. To prvi počujem, krmača, 16 prasića, 16 sisa, 14 prasića. Ajmo da vidimo. U naručju štale srce se ogreva uz nežne zvuke prasadi koji su upravo došli na svet. Krmača sa 16 sisnih bradavica stoji kao stub ljubavi i zaštite kao prava majka. Idemo da vidimo šta se tu dešava. Došli smo i do krmače koja ima 16 sisa. Ej, 16 sisa, 14 prasića, jedan dan su stari. Koliko ženki, koliko mužjaka ima? Pa imamo 7 mužjaka i 7 ženki. Igrom slučaja se potrefilo pola-pola. Znači, noćas je kasno počela da se prasi oko 1. Pošto su krupni prasici, imala je malo problem, ali do nekih 5 se jutro sati prasila. Ali sad, hvala Bogu, sve u redu. Evo, već polako traži da jede. Ali ne sve mnogo jaku hranu zbog upale vimena da je dajem. To nam sad objasni. Ti si pomogao da se ona noćas oprasi? Da, da. Jer ja sam celo vreme uz nju bio da prasićima mora i da se iseku zubi, da ne bi nagrizali vime, da ne bi došlo do upale vime. A si isekao sin zubića? Da, da. Prvi zubi se prasićima seku. Kako si ih isekao?
Pa imaju specijalna klješta za zube. Aha, specijalna klješta. I kaži nam, evo, koja je to vrsta sada ove krmače sa 16 sisa? Pa to je domaća sorta mešavina pijetrena i landrasa. Pijetrena i landrasa da. I 16 sisa. Koliko ona je stara? Ona je stara 2 godine. I ovo je prvo njeno maslo? Drugo. Koliko je prvi put? 13. 13, sad 14. Sada 14? Da. I čekaj, nju čuvate samo za... Koliko? Za svoje potrebe, da. Imamo 4 krmače i to je to. A gdje su ostale krmače? Ostale su tamo na imanju, napolju puštene, pošto one neće još da se prase. Ne, imate ovoga vepra? Da. I našeg vepra imate? Da, ne rastaje. Kako sad ja da, evo, ti si kažu, uhvati ruke, ima ih mnogo lepih boja. Koliko je teško prasiti jednu krmaču? Koliko one nose dugo prasiće? Pa znate kako, ona nosi 3 mjeseca, 3 nedelje i 3 dana ili od 114 do 116 dana u danima. O danima? Da, od dana priplodnje. Od dana priplodnje. Kako se, one čove, kako se ne plašite da ih ona slučajno ne prignječi dok sisaju? Pa neće, ona je jako pametna, mislim, koje su krmače nemirne, one idu u razboj. Generalno, ja nikad nisam krmače stavljao u razboj, jer gledam da iole bude u prirodnim uslovima, tako da znaju i napolju nekada se oprase i da prirodno šete, imamo tu šumicu, voćnjak i one tamo. Šta će ste ako sam nju uhvatimo jedno prasenci? Pa, znate kako, mene ne bi dirala, ali tebe bi možda dirala što te ne poznaje, jer majka kao svaka majka brani svoj decu. Kako je sada prođe da probam da ga uhvatim? Pa probat ću ja jedno. Ajde, dodaj mi jedno. Joj, evo je krmačica majka. Joj, vidi. Mala, mala guda, mala, mala guda. Evo, samo da majka nas ne napadne, ovo je, da vidim ja, joj, kako je lijepo, kako miris je lijepo. Čekaj, i sad ova mala prasenica, jer će ona meni možda da, evo, kad pogledamo majku, da reaguje nešto? Pa neće, ono, ako se baš uplašeno poče da skiči, ali sad osjeća da ti vole životinje. Ko? Majka? Rosećam. Ono osjeća da ti voliš. Jaj, duša mala. Ja pobožavam. Hoćeš da mi pokloniš jedno? Hoću, Boro. Za jedno 4 nedelje je spremno da se odvoji od majke. Za 4 nedelje? Da. I jedno ću to... I kad malo praste ti ga vratim. Može. Meni, evo. Dragi naši gledoci, čuli ste naš domaćin Kojić šta nam je rekao. Šta nam možeš kažeš? Koja je ovo vrsta svinje, odnosno krmače? To je domaća mešana rasa, landras i pijetren. Landras i pijetren. Eto, nama je drago. Idemo dalje da vidimo šta se ima na ovom imanju i čestitam ti još jednom na priplodu i na novim prasićima. Nadam se da neće završiti negde gde ne treba. Kojiću, svi te hvale, isti si koćale, kažu. Tako je. Vreme je da nam pokažeš šta se ima na ovom imanju, kojeg sve životinja imate i kakvim se vi, da kažemo, tu susrećete sa kakvim sve, da kažemo, ne mogu da kažem izazovima, ali ajde, kažemo, sa kakvim se sve izazovima ti ovde susrećeš kao domaćin, s obzirom da na 2 hektara vidimo da ti, majka i tetka, sve to radite. Da, ovde, evo, prvo, dolazimo kod afričkih nojeva. To je jedna među većim ptica trkačica. Ljudi greše, svi se plaše, kaže, povredit će me glavom. Noj ne može čoveka da provedi glavom, oni su, mogu samo da provede nogom. Smeš da uđeš ti kod nje? Smem, pa ja kod svih moram da uđem. I čekaj, kako kad uđeš kod nje? Normalno sve. Normalno, malo se uplaši, ali normalno, tu možemo. Ajde, ja se malo plašim. Naravno. Joj, malo stres imam. Naravno. Da li će se uplašiti ona? Pa malo. Malo će se uplašiti. Ali posle će se opustili? Da. Slobodno, Boro. Ljudi, ja se plašim, joj! Slobodno, Boro. Joj. Ajde, smiješ da je pomaziš. Joj, noj. Ođi ti. Ođi. Neć. A plaše se nepoznatih ljudi. Dobro. Ali inače sa nama sve normalno. Sve normalno. Da, mnogo je lepo. Ovo su nam patuljaste kozice. Jo, ja sam od uvek želeo da imam patuljastu kozu. Dođi, dođi, bebo. Šta je li ovo, mlada ili stara? Ona je mlada, ali trenutno je opilo sunce. Pa daj da je uvedemo. Trenutno, ona samo ulazi i izlazi. Ona šeta gde ona hoće. Ajde da je uhvatimo. Možemo da je uhvatimo, naravno. Da je vidimo, da ja ću da je uhvatim. Naravno. Joj, mala. Opa, Boro. Beže nam, nema veze. Ova kozica, Pepa zvana. Da. Ona je stigla iz Beograda, iz svog mesta. Bila je kod ljudi u stanu, međutim, odgajana je u stanu, ali je na kraju završila kod nas.
kao, eto, tu je kod nas dok bude živa. Evo. Ovde su nam Pavle, Đole i Anđa. Pavle, Đole, a čekaj, ti si pomešao tri magarca i... Jelen Lopatar. Jel isto ulaziš kod njih? Da. A može Jelen da se pomazi? Pa, hoće, ali ja kad uđem, a ti kad uđeš hoće da se poplaši, jer oni nama svi jedu iz ruku. Znači, svi su pitom, evo vidiš, kao što vidiš. Aha. Jel sad trenutno je razgrađeno imanje, počeli smo u ogradu, video si da smo u velikim poslovima, inače ja njih pustim i oni šetaju. Da, jel da nije ovo Ferdinand? To je Ferdinand škotskog oveče, Highlander. Da. Inače... Ropasan? Nije, Feki je dobar. Feki je dobar. Vidiš, ne sme da ga... Jesi, Feki. Ne smeš ti da ga pomasiš? Naravno. Ajde. On šeta i po dvorištu stalno, nego sad je trenutno, zbog vas, mora da bude zatvoren. Odi, Feki. Znači, a što on može da nam bode? Koja je ta vrsta? Malo nam objasni nam. Škotskog oveče. Inače, Škoti ga koriste kao Srbi što koriste koze. Oni su namenjeni za da čiste teren. Da čiste teren? Da čiste teren. Ovde imamo... četiri vrste pomešanih životinja. Što? I imamo musu našeg jarca, našeg mezimca. Imamo, ovo je stara srpska rasa ovaca, vitoroga žuja. Smemo da uđemo kod njih? Naravno. Da ih pomazimo? Smete. Ajmo. Ovo je naša Elza mali poni, minijaturni. Ne raste više? Ne. Joj, ti ja bih mi poklonio ovog ponija. Pa sad ne znam, Voro. Joj, kad budem na mom imanju da bude. Joj, kako je lepo. Kad uradiš imanje, Bože zdravlja. Jer čekaj, baš ne raste više, Elza. Ne. Pogledajte ovu facu, dođi, Elza. Sad je u tom nekom periodu kad menja svoju dlaku. Dobro. I šta se radi s ovom grivom njihovom? Kažu da se dobra za kosu. Pa jeste, ali mi ne koristimo. Mislim, ona generalno se češlja i to je to. Da, baš je ovo ozbiljna stvar. Mogu ti kažem da je Elza jedan od baš pravih minijaturnih i prelepih životinja koje sam vidio do sada. Evo dolazimo do naših omiljenih životinjica na imanju. To su rakuni. Inače, malo moramo i kroz šalu. To je Ceca i njena deca. Ceca ima... 6 mladih, prošle godine imala 3, ove godine ima 6. Mada su već veliki. Ne, to su inače poznati, jako su zanimljivi, jer su poznati kradljivci. Kradljivci? Oni sve što im daš, oni kradu. Hrane se generalno sve. To je životinja na imanju, bukvalno koja sve jede i obožavaju voće, povrće, sad u ovom periodu lubenicu, znači tamane. I mesojedi su, dajemo granule za mačke, tako da ono. Šta je ovo? Patagonijska mara, vrsta zeca. Zeca, ovako vrstu zeca, nešto je mešavina, vidim kengura i zeca. A to svi misle. To svi misle, lepo izgleda. Ovde imamo emue, takođe vrsta nojeva, samo je manji od prethodnog afričkog. Ovo mi je ruža nešto. Nešto mi je ruža, smemo onda se mazi? Svi smeju. Svi smeju, ali kome dozvole. Da. Ovde nam se nalazi veliki evropski jelen, ali je trenutno pobega u hladovinu. U svoju kućicu. Da, ko vidi, posto ćemo ga snimiti. Ovde imamo alpaku, mužijaka Čedu. Čedu. Čeda mužijak, nažalost, Čeda je stigao povređenog oka. To sam dobio donaciju iz Palićkog zovrta. Jednom oko nije u funkciji, a na jedno vidi. Na koje ne vidi? Na desno? Na desno ne vidi. Sad smo stigli kod bizona, to je inače ženka Juca. Juca trenutno čeka mladoženju. Mladoženja treba stigne iz Beozovrta. Ovde kod vas? Da. Na poklon isto ili? Pa da. Ona je stigla iz Palićkog zovrta, a mladoženja, Bože zdravlje, iz Beogradskog. I to je na poklon? Da. Oni su znači... Zoološki vrtovi tako funkcionišu, nema prodaje, samo razmena. Ja dam drugim zovrtu šta imam viška, oni meni daju šta oni imaju. Šta ti daješ njima? Pa, na primer, sad dajem Paliću rakune. Rakune? Rakune. Koliko ćeš im dati? Dva, jedan par. Jedan par? Mužijaka i ženka. I oni mogu da se upare, jako su rode? Ne, nego oni imaju svoje jedinke i onda baš zbog tog ukrvljenja ja im dajem, pa oni mužijaka stave sa njihovim ženkama, a ženku sa drugim njihovim. A neće da ugrize ovo? Ne, ali agresivna, na primer, ubola bi. Ubola bi, a tebe isto? Da. Pa kako je hraniti? Prebacujemo sen u hranilicu, tamo ima voda, kad se čisti, ima unutrašnji i spoljašnji deo, ona je unutrašnja dok se čisti. Opasna je, beži, neću da je gledam više, majke mi. Koliko je teška ona? Pa negde oko
500 kila. 500 kila žive vage? Da. Stigli smo i do šarenih konja, to su tvoji. Tako je. Vidimo šta je. Imamo dve kobile i prijatelj mi je pozajmio moj pastuv, nije. On trenutno, one su sad u tom nagonu da se oplode da bi imali na proleće malu ždrebat. Kobile nose od 11 do 12 meseci žrebat u sebi. Da, ovaj crveni to je pastuv? Da, da. Jer je opasan? Pa nije toliko, nije toliko. Kako ih ti zoveš? Da Gorice i Šakira. Gorice, dođi. Dođi Gorice, odi. Odi, odi, dođi, dođi Gorice, ajmo, idemo, idemo Čero, ajmo Šakira, ajmo, ajmo lepotice moje, ajmo milice moje. To su milice moje. Dosta, dosta, neće. Dosta, dosta. Jo, ja ne smem ni da priđem. Ajmo Šakira. Dragi naši gledoci, ja ne smem da im priđem, ja sam se malo uplašio kad vidim da su ovako opušteni, ali kad vidim ove junice, meni nekako sada lakše da priđem junetu i ovom malom kućetu, vidiš, nego da priđem njima. Jer one vidim nekako koji ću da su, to tradicionalno da imate konje od uvek, da su ovde konji. Da, da. Ali su ti imali tvoje davnina? Moji su svi voleli konje, tako da, da je to neka ljubav, bez svega bi mogao bez njih ne. Bez njih ne? Ne. Došlo je vreme da pređemo s reči na dela, da probamo kakva je čuvena babina pita, kakav je domaći gulaš, baš onaj iz takova, i da vidimo kakav je Kojić na kraju bio domaćin. Uživajte. Kojiću, došli smo evo i skoro do samog kraja. Imanje, sve smo obišli. Evo, kakvi su tvoji prvi utisci, možda nam kažeš, evo, imamo domaćinsko vreme, došlo da probamo ovu hranu. Pa to je na tebi, moraš da vidiš utisak, ja sam zadovoljan. Ti si zadovoljan? Prezadovoljan. Gledoci, ja ne mogu kažem još da sam zadovoljan dok ne budem ovo probao. Videli smo, spremali smo gulaš. Gulaš je, eto možda kažeš u čega je tradicionalan vaš gulaš koji ovde stalno na vašem imanju spremate. Šta nas zaslužite? Sad idemo prvo babinu pitu. Babinu pitu. Pa ćemo gulaš, pa ćemo naše domaće pečenje. Pa ćemo domaće pečenje. Jedva čekam evo da vidim i to da probamo. Ajde, nek smo živi i zdravi. Imanje Kojić, tako. Da, Bog, još 105 pa opet. 105 pa opet, uzdravlju se, viđamo. Tako je. Dobar si. Ne stresaš se, prava domaća. Ne stresam se, prava domaća, ali čekam i pravu tripezu da probam. Jer stvarno ono domaćinski, mogu da kažem da se nas dočekao kako treba. Za sam kraj naše emisije, to možda kažeš našim dragim gledalcima, objasnio si zbog čega si ti najbolji, zbog čega treba da glasaju za tebe i za tvoje imanje i za pravog domaćina. A šta je to sada kažeš, zbog čega treba da dođu i da obiđu ovo prelepo mesto? Pa da vide životinje, jer sve je u seoskom, na seoski način su divlje životinje predstavljene. Nije kao u klasičnim zoovrtovima da je sve u betonu, nego je ovo sve u prirodnom stilu. Stigla je babina pita, a stigla je i ovaj... Pa mogu da ti kažem, odličan je ovaj gulaš što izgleda, a eto možda nas sad malo to predstaviš i da nas uslužiš čoveče. Ovo je prava babina pita, a domaćini ovako lome pitu, Boro. Kako se lomi pita? Izvoli, vruća kao duša. Stvarno ovo je mnogo vruća kao duša, znači vruća je duša, duša je vruća. Pa da, miriše dušom. Miriše dušom, ja ne mogu odmah ovo da probam, dragi gledaci, ali ću malo da ovako ga secnem, s rukom seče ovo, ili nožem. Kako hoćeš. Zato što mi je vruće mnogo, pa da ga ne bi, inače bi ja to je onako domaćinski kao ti je rukom. Ali ajde ovo, da probamo. S čime se jede uglavnom ovo? Ide jogurt neki ili... Domaće kiselo mleko ili jogurt. A. Baba, svaka ti čast. Evo dok baba seče... Ostatak. Nije baba još zabaciti, jel da? Nije, baba je pa. Stvarno ko... Ko devojčica, svaka je čast i mene je oduševilo što je ovo prava domaća pita u takovu koju smo probali. Ali bolje sa sirom ili prazna? Sa sirom, naravno. A s mesom? Pa dobro, i sa mesom. Da, ajde sipaj ovo da probamo, prije nego što dođe pečenje. Joj, da. Dobre, dosta. Ohoho, i tebi sipaj. Jesi ovo jede s hlebom ili s pitom? Sa hlebom. Sa hlebom? A možeš i s pitom, stvar ukusa. Svaka čast i burazeru, a mogu ti kažem da je ovo kao isto jedno toplo predjelo, jer ovo je stvarno vrhunski specijalitet. Dragi gledoci, ja sam stvarno živao i verujte mi da jedva čekam uz ovako jedno dobro, uz ovo dobro pečenje i sve ovako kad se najde čovjek. Pa nema ništa bez dobre muzike. Dakle, molim, evo, iznenađenje na ime što mene vidim.
Pa dovedi ga, da čujemo. Izvoli Mihajlo, ovo je mladi naš budući harmonikaš. Ajde Mihajlo, zasviraj na malo. Mihajlo Kandić. Ajmo Kandić. Mali Lakin. Ajmo da čujemo jednu pesmu dok mi klopamo. Daj sekiru da pucamo ovde. Pravi obilazak, malo Takovo. Živjeli u Takovu. Moje imanje mislim da je najbolje zbog gostoljubivosti, gostoprimstva, zbog ovih životinja koje sve imamo. Jer opet, ipak nismo obično imanje, nego smo mešano i poljoprivredno i u sklopu zovrta. Sebe kao domaćina ocenjujem osmicom. Nikad se nisam trkao da budem naj, a opet nisam ni za to da budem najniži. Prvo ću da ti ja otpevam jednu pesmu. Tamo? Da, pa će naravno moja kuma i Mira. I kuma i Mira, ajde. A pesma će biti posvećena jednom mom prijatelju koji je ovde prisutan, Neši Blizanjac, koji on inače najviše voli, a to je ovaj orkestar može da iznese. Kumo, možemo li, Dodo? Ajmo. Jesmo spremni? Ajmo. Šumadio, šumadio, ko bi tebe ostavio? Šumadio, je rodni kraj moj. Šumadio, šumadio, ko bi tebe ostavio? Šumadio, je rodni kraj moj. Idemo, momci, do nabe za vas, izvoliše me. Dragi naši gledalci, ovo je bilo ludilo u Takovu. Nadam se da ste uživali u ovom obilasku, ovom prelepom imanju, ovim prelepim životinjama, u ovoj prelepoj atmosferi i ovom domaćinstvu. To smo mi, to smo Balkan, to je Srbija. Ljubi vas Bora Santana, ako želite da mi baš gostujemo kod vas, da nas vi dočekate, da budete pravi domaćin i da glasaju za vas i da vi pobedite, pišite nam, vidite broj telefona, pišite meni na mom profilu Bora Santana i naravno naš obilazak. Tu smo za vas, ljubim vas puno, a ja idem malo da pomazim i ovo jare za ovaj kraj, jer vidim da ni njemu nije lako kao ni ovom Jelenku kog smo sad snimili. Vidite, evo ga jare malo i evo, vidi ga. Hvala vam puno ljudi, jer ovo je bio najbolji obilazak s Borom Satanom. Ljubim vas, kao i ovo divno jarence, živeli svi, pozdrav, da pozdravimo i ovog malog legendu našu, jao, čao.